Uključit ćemo se u posebnu poruku ministarke državne uprave i lokalne samouprave gospođe Marije Obradović, koja je trenutno sprečena zbog zdravstvenih obaveza da prisustvuje ovoj konferenciji, ali je svakako prepoznala i trud i rad naše komisije i izrazila ogromnu želju da na neki način učestvuje, tako da smo putem video poruke uspeli da organizujemo i to da ona pozdravi sve učesnike i ohrabri našu dalju realizaciju projekta. Poštovane koleginice i kolege, žao mi je što nisam danas sa vama u Aranđelovcu da dam podršku naporima koje ulažemo kako bismo osnažili žene na lokalnom nivou. Posebno one žene koje dolaze iz ruralnih područja. Da osnažimo žene koje se bave preduzetništvom, koje se bave politikom, a priznaćete to u Srbiji nije lako. Koristim ovu priliku da čestitam predsednici Skupštine Desanki Milano na priznanju koje je dodeljeno za unapređenje rodne ravnopravnosti za 2020. godinu, ali i svima vama u Aranđelovcu, jer vi ste primer kako se u praksi dolazi do rodne ravnopravnosti. Na čelu vaše skupštine jeste žena, njena zamenica je takođe žena, 40% odbornika u Aranđelovcu su žene, načelnica upravnog okruga, Šumadijskog okruga je takođe žena, ali i svim drugim ženama u Aranđelovcu i u vlasti, i u drugim sferama života. Kad su žene rešene i istrajne, zaista mogu da postignu mnogo. Danas je pored vas u Aranđelovcu još 19 opština i gradova gde su žene na čelu, a te brojke, njih 15 je prvi put na mestu gradonačelnika ili predsednika opštine. Ja vas pozivam i da im pomognete i da se povežete i da međusobno sarađujete, jer vi kao primjer najbolju praksu u Srbiji zaista možete da pokažete da žene mogu da budu lideri. Time ćete pomoći ženama preduzetnicama i ženama sa sela da se uvere da je sve lakše kada postoji i podrška i razumevanje kada su žene udružene. Da zaključim, sve pohvale za kontinuirani rad na sprovođenju lokalnog mehanizma za rodnu ravnopravnost u vašoj opštini. Još jednom vas pozivam da podržite koleginice iz drugih sredina koje će osnažene vašom podrškom moći da podrži i osnaže druge žene, a time stvaramo neraskidivu mrežu žena na svim nivoima vlasti i privrednog života u Srbiji. Srećno danas i ne odustajte. Ispred ministarstva koje se bavi vitalnim delatnostima za našu zajednicu, a to su svakako trgovina, turizam, po kome je Aranđelovac nadaleko poznat i naravno telekomunikacije, a sa ciljem da nam pokaže kako je i sa tog aspekta implementacija politika rodne ravnopravnosti važna, obratit će nam se posebna savjetnica ministarke, gospođa Milena Bićanin. Ja vas pozdravljam u ime ministarke Tatjane Matić, zaista nije mogla da dođe, nadam se da ću biti dostojna zamenica u verbalnom smislu, a ja se trudim da dam svoj doprinos u poslu koji je od izuzetnog značaja. Srela sam se sa poverenicom na raspravi o zakonu o ravnopravnosti i tad sam rekla, ovo je za mene strašno uzbudljiv trenutak i on je uvek uzbudljiv kada pričamo o rodnoj ravnopravnosti. Pod jedan, kada pričamo o ženama sa rurala, ja mislim da je to jedna teška rana ovog društva. Teška rana za koju leka ima. Čuli smo od vas, draga gospođo, koliko ste puno uradili, sa puno entuzijazma ste pričali o tome, ja verujem u tu vašu energiju i saradnju sa vašim kolegom, predsednikom opštine, ali ste rekli jednu reč posle koje sam ja rekla nešto, vi ste me pogledali. Rekli ste, mi smo puno uradili, ima u opisu toga dosta, ali treba još i da se malo primeni, jače. Ja sam rekla, bravo. Nije to možda uobičajeno za ovakve skupove, ali zaista za mene je ovo krucijalno važno, jer prosto ako smo ovde i ako ne mislimo da sve što činimo, činimo na dobrobit naše zajednice, zalud nam sve. Ministarstvo ispred koga ja dolazim i poštovana ministarka Matić, a kao što znate i njen prethodnik, gospodin Rasim Ljajić, su se jako trudili oko svih domena ministarstva, koja je mogla da pomogne i vašoj opštini i državi i ovom projektu o kome mi danas govorimo. Naravno da su okolnosti teške i kao što je poverenica rekla, postoji nevidljiv protivnik, ali postoji i nevidljiv saveznik. I mislim da o tom nevidljivom savezniku koji u ovom trenutku može jako da nam pomogne i u implementaciji vašeg projekta i u svemu onome što može da se učini za dobrobit žena na ruralu, a samim tim i zajednice u globalu, to su stvari te
digitalne komunikacije. Došao nam je taj internet kao s neba, prepoznali smo u njemu mnoge radosti i zabave, otkrili smo mogućnosti da upoznajemo svet i neke ljude, ali čini mi se da još uvek nismo dovoljno shvatili koje su prednosti digitalnih tehnika i na koji način to može biti naš nevidljivi saveznik, ali vrlo vidljiv u konačnoj realizaciji onoga što želimo da postignemo i o čemu se ovo ministarstvo jako stara, a ta strana naše delatnosti treba da jako doprinese i onome što se zove trgovina i onome što se zove, rekla bih, život naš nasušni u budućnosti, to je turizam. A kako ministarstvo trgovine to želi da uradi kada su u pitanju digitalne komunikacije? Ono to već čini unazad par godina, a činit će i dalje, jer su sve potrebe života nas na to teraju preko raznih aktivnosti. Između ostalog, ja ću vam spomenuti neke, ali ću opet reći, nije dovoljno, moramo da poradimo i na tom drugom planu, da to zaista dopre do svih članica našeg društva. Naravno, ministarstvo raspolaže izvesnim budžetskim parama koje je vlada Srbije opredelila za ovakvu vrstu aktivnosti. Mi raspisujemo javne konkurse na kojima se prijavljuju oni koji, da kažem, zadovoljavaju kriterijume i ti konkursi se već par godina odnose upravo na to podršku ženama sa rurala u njihovoj digitalnoj pismenosti i mogućnostima koje ta digitalna pismenost pruža. Zašto je to jako važno i zašto to zaista treba da potpuno podržimo bezrezervno? Zato što onog trenutka kada žena taj telefon i veštine koje je koristila da bi komunicirala sa sredinom prevede u moguću ideju o poslu, o povezivanju sa institucijama, razmeni iskustava sa ženama koje tamo predstavljaju ono što znaju, to je jedna važna odluka. A čini mi se, svi se borimo da ženama kažemo donesite odluku. Mi stvaramo alate. Mi stvaramo alate, zakone, institucije, donesite odluku. Ja mislim da je to najvažnije što treba da uradimo. Znači, imamo ovu vrstu edukacije koja povezuje. Znate, naravno, da je država u jednom velikom projektu stvaranja širokopojasnog interneta koje će 90.000 domaćinstava obuhvatiti, gde će se ponovo stvoriti nove šanse za povezivanje na svakom nivou. Znate takođe da imamo razne projekte koji podrazumevaju prekvalifikaciju žena iz jednog sektora, pogotovo ovih žena sa rurala u sektorima koje ministarstvo koje ja predstavljam čine. Činimo sve, ali nekako mislimo da i dalje to nije dovoljno, zato što prosto još uvek nemamo dovoljno razumevanja za taj težak život i još uvek se delimo. Još uvek se delimo po tome koliko je i čiji značaj odluka veći. Kada to budemo shvatili, sve ono što Ministarstvo trgovina, turizma i komunikacije čini, svaki rezultat te aktivnosti će biti mnogo vidljiviji. Svaki rezultat. I o bilo kom segmentu da pričate. Prema tome, ovo ministarstvo će i dalje, mi imamo jednu vrlo važnu aktivnost koja je pred nama, to je usvajanje akcionog plana u vezi strategije razvoja digitalnog društva i mi smo zaista veoma ozbiljno spremili taj plan sa obiljem vrlo ozbiljnih partnera i sa obiljem veoma ozbiljnih edukacija prema svim nivoima građana, prema svim strukturama društva, ali opet vam kažem, sa posebnim aspektom sa žene sa rurala. Zato što one stoje negde po strani. Mi ih prepoznajemo, mi im dajemo alate, ali ipak mislim da još uvek nismo doprali do toga da one donesu odluku i da dovoljne meri budu podržane od ostalih članova svoje zajednice. Koristit ćemo, jel, alate koje imamo, ali ja ipak i dalje verujem u dobru ljudsku nameru i iskrenu ljudsku reč. A ovo su sredstva komunikacije koje to treba da prenesu. Sredstva komunikacije će se razvijati.
ići ćemo svi negde, ali koliko ćemo ko uhvatiti korak, a ove žene nam zaostaju. I mora da se strašno ubrza svaka vrsta aktivnosti. Da ne pričam više. Mi ćemo zaista dati svoj doprinos, mi imamo programske dokumente, imamo velike državne obaveze. Obavezali smo se da to uradimo, ali bez podrške lokala, bez podrška ovog realnog života i razumevanja da to nisu samo velike strategije i velike reči za velike skupove, nego upravo tople reči za ovakve skupove i ovakve ambijente, nećemo puno raditi, a vreme ne smemo da gubimo.